prvi naši radovi, okretanje žitu, prihrani i kada dođe trava, onda prskanje, zaštita od bolesti i tako dalje. Posle toga, evo sad je također vreme setve repe, jel tako? Ljudi već polako pripremaju za repu, onda krećemo sa sojom, kukuruz je tu, suncokret je tu i već polako se sve zahuktava što se tiče radova na njivama.